Pozdrav ljudi, s vama je Filip Gamer, Ljuboj, našao sam piramidu u Minecraftu, da. Ja sam Ljuboj tokom epizode malo igro, kao što idem tek točeve 12. Sve se točeve potrošio i našao sam Ljuboj piramidu. Ja sam ono išao po baje, po ovdje, po pustinjama. Jel te? Evo se točevi. I samo sam postavio točeve, ono da znam da se vratim u selo. I ništa, ja tako samo istražujem. I čak tamo, ljudi moji, je bila neka lava. I nakon 300 blokova, 400, tu sam našao piramidu. Ja sam bio, ljudi moji, baš srećan, jer znate da, evo je lava. Jer znate da u piramidi može se nađu brutalni lutovi. Lutovi poput bešćena, samo što je ovo star Minecraft da nema bešćen. Ali okej. Okay. Znači, vidite, sad sam ovdje išao. Baš sam puno uglja trošio, znači, baš ono. Sad ćete se uveriti i sami. Ne bi, ljudi moji, za džabe ovdje stavili ove torčeve, znači. Ne bi ja nikad, ljudi moji, vas lagao. Sad ćete da vidite da sam stvarno, znači, našao piramidu. I neka te torčeve tu, ono, da znam da se vratim opet kući. Sad sam ovdje skrenuo bio i eme, možete da vidite. Tako da ovo će bude moj, jel te, prvi put istražim piramidu u ovom Minecraftu. Ovo je baš star Minecraft, tako da, GG. Ovdje je ulaz u piramidu. Sad idemo dole. Nadam se da će da ima dobar loot. Valjda. Postavimo ovdje jedan torč. Ovo će možda da slučimo da ne nagazim slučno na to. O, golden apple i 3 oil. To je još jedan golden apple iron i boom, jel to? Oh my god, enchantovana golden jabuka! I obična golden jabuka, wow! Kako dobar loot! Ljudi moji! Ste vidjeli to? Zaista wow! I pokušam ove TNT-e. No što će nam zatrebat kad tako? Ali, ljudi moji, enchanted golden apple. Definitivno se isplatio što sam došao. Ja i dalje, ljudi moji, ne mogu da verujem da sam našao enchanted golden apple. E, sad je stočio jedna. Ljudi moj, enchantovana golden jabuka. Pogledajte vi ovu lepoticu. Znači, ja ovo moram da izbacim nešto, znači ja ovo moram. Jer što naš 3 gold, ajde to manje više. Ali našao sam 3 zlatne jabuke, jednu enchanted golden jabuku. Wow. Sreće pa sam bio malo da istražim ovo u pustinju, inače ovako ne bi ni na... Vidite vi nešto? A to nije ništa tako. Znači, ljudi moji, da nisam istraživao ovu pustinju, ja nikad ne bi našao ovu zlatu enchantovanu godinu. Tako. Stao sam bez teksta, stvarno. Doslovno bez teksta. Stao. Tako da, obavezno stavite sub, znači ako ovo nije zaslužilo, like i sub. Ja stvarno, ljudi moji, ne znam onda šta je zaslužilo, jer ovo je boleština što smo našli. Imamo i sedlo, znači kad nađemo konja, konj je moj, znači. Znači sad ja dočekam, ljudi moji, da stignem kući da stavim sve u čest, znači, wow, brate. Znači, ovo će bude samo kratak ono video,
sam ste da vam kažem da sam našao piramidu i da sam našao Enchanted Golden Apple u piramidi. Ja mislim da u novim verzijama, ne može nažalost se naći čertovana Golden Apple u piramidama. Ne znam sad, nemojte da me vratite za reč, a mislim da ne može. Bar ja mislim. A u ovom starom Minecraftu može, tako da super. Sad moram malo da trčimo do kuće. Da bi mogli da prespavamo, jer vidite da će da je mrak već. A mobovi se stvaraju na normalije, tako da moram da se spasim. Već sam video zombija jednog, tako da vreme da prespavam. Znači, dalje mu ne mogu da verujem našo sam ove sve stvari. Znači, ovo sve tu sranje, sve to ima dovoljno da promesti. Family friendly. Molim te, Filipe, budi family friendly. E sad, sedlo tu, barku, i to nam ne treba, jer ti je potreban. Tri golden jabuke, brate. Nisam baš trebao sve seljake da ubijam. Ali ne vezi. Uzet ćemo malo stringa i malo... Sad ćemo da napravimo... Možete li zapravo postaviti šta? Ako nešto što pravim, pravim bow. I čekaj. I napravit ćemo jedan fish ingrot. Super. Sada stavim bow od zašto nemam još arrows, a fish ingrot neka kako ne. Tako da ljudi, nadam se da vam se ova epizoda svidjela, mada neću još da je završim. Sada ću pokušati gledim kako on radi. Da vidimo da li je fishing kroz zapravo radi. Aha, evo ga. Da, radi, gledam se samo ovo kako se mogu da izbržim. Tako da ljudi, nadam se da se svidjela ova epizoda. Ja ću naravno tokom epizoda opet da tražim piramide i te gluposti. Eto, u sljedeću epizodu ćemo vratiti da pravimo kuću. Mislim, nije vjerovatno, nego 100% ne mogu što živim sa seljacima. I da, kuzimo i to sam samo išto ne stvar da odredim. Ono se dobro, nisu umrli svi seljaci, zato što mi trebaju sad. Da vidim, što bi mi dali seljaci za jedan emerald? Ako nađemo ovdje jednog seljaka, mi smo svi pomrli. Odemo na kuća, seljaci, desno. Čujem ih, ali ne vidim ih. Evo ga. Ali u mene ne može ni da se trejda. Neće da se trejda, stvarno. Tamo je. Tako da ljudi, to je to što se tiče epizode. Ostavite like i sub ako vam se svidio. Ako vam se svidjela, ako nije. Nemojte dislike, napišite na komentar. Tako da, pozdrav!